Staniša Kruševac, koga ćemo pozdraviti, narodni pesnik iz Semeteša, predstavit će nam se pesmom Moja voljena reka. Staniša, izvolite. Voljena reko detinjstva moga, divnog li toka tvoga, kraj tebe sam srećan bio, u tebi se kupao, tebe pio. Te divne obale tvoje ulapšale su detinjstvo moje, pamtit ću to život ceo, kraj tebe sam i prvu ljubav sreo. Imala si uloga više, a ne samo jednu, zalivala si nam polja, pojela nam stoku žednu, pokretala si mnoge potočare, vodom hladila zaljubljene pomeljare. Na tebi smo prali kaljavu obuću dok smo pešačili po blatu i bespuću. Kraj tebe smo sekli pruće dok su se sijala žita zlatna. Na tebi su se valjala sukna i belila platna. Iz tebe smo pesak i šljunak vadili dok smo kuće i štale gradili. I mnogo toga još davala ti si, a za uzvrat ništa tražila nisi. Nekad su s tobom bile i muke teške, dok sam kraj tebe hodio peške. Nekad sam bio i ozlojeđen, mosta nema, a balvan zaleđen. Koliko sam puta, koliko pazio, sa obe noge u tebe ugazio. Onda sam u školu morao brzo, da se usput ne bi smrzo. Sve sam ti to oprostio, voljena reko, jednog dana otišao od tebe daleko, ali sam se ipak nadao da me tamo čeka moja majka i voljena reka. Vratio sam se i zatekao majku i voljenu reku, ali nije mi lepa kao u prošlom veku. Asfalt je na putu kraj tebe, ništa ko pre nije, umesto balvana grlete ćuprije. Počeli su, voljena reko, da mi te skrnave, na tebi neke čudne objekte da prave. Menjaju ti tok i snagu, a ja te pamtim nekako blagu. Neke usijane glave rešiše u čelični okov da te stave. Da li su oni bez duše i bez uma, zar da te ostave bez talasa i bez šuma? Šta li se to sa mojom rekom radi, da li se ko pita, umesto cvetnih bašta i sušena korita? Zar da se njen šapat više ne čuje, zarad ono malo struje? Znam ja šta je nova tehnologija, ali pitam se gde je tu ekologija? Šta ćemo reći kad nas budu pitali mladi, gde su nam slapovi, gde su nam vodopadi? Voljena reko, još me nešto brine, što u tebe bacaju stare šporete, frižidere i veš mašine. Strašno mi ide na nerve kad ti nosiš razbijene lavore i vangle i bačene konzerve. Ne razumem ružne naravi naše, zašto se u reku bacaju nylonske kese i plastične flaše. Priroda nam je dala, ali nama je to džabe. U mojoj reci plivaju flaše umesto ribe i žabe. Taj naš javašluk doći će nam glave, setimo se samo poslednje poplave. Reka bi svojim koritom drugačije ne ume, kad je ono zakrčeno nosi mostove i eto nam je u podrume. Može taj naš čovek, ali jednostavno neće, da na predviđeno mesto odloži smeće. Pa zar svakog od nas treba milicioner da nam pokaže gde je kontejner? Zar opština treba svuda da stigne i sve što mi bacimo neko da digne? Pa ako svi bacamo stalno, koliko bi to trebalo da bude komunalno? Nije pesnikovo da hvali vlast, kako sve za nama očistite, svaka vam čast. Iskreno se neka iznad duše mami, kada ćemo nešto da uradimo i sami. Voljena reko, ti mi se ne daj,
svu našu nebrigu i ibru predaj. On će kao džentlmen pravi sve to pokloniti Velikoj Moravi. A ona će se kod Stalaća sresti sa Moravom Južnom, isto tako prljavom i tužnom. I tako će sestre glavu u glavu sve to odneti u Veliku Moravu. A Velika Morava će u nekom času noćnom svoj prljavi teret predati Dunavu moćnom. U časnu noćnom da se ne postidi, noću se valjda mnogo manje vidi. A on će sve to dok ne bude posrno nositi u more crno. I sve tako u krug, ali ćemo skupo platiti svoj dug. Ja sam skromni narodni pesnik ko još mene sluša, ali možda vredi da se pokuša. Mislio sam da ovo prećutim, ali neću. Ugušit ćemo se u sopstvenom smeću. Hvala lepo.